Hvala najlepše, Marija. A mi nastavljamo temu koju se bavimo već čitave nedelje. To je ubistvo Jelene Marjanović. Došli smo do nekih novih dokaza uz pomoć naših gostiju u proteklih dana, o kojima se danas i piše u dnevnoj štampi. A danas naši gosti su dr. Miroljub Petrović, dobro jutro, dobrodošli, Dimitrije Pastuović, poznavalac sekti, i Milan Radovanović, psihološki savjetnik Entere. Dobro jutro vama i dobrodošli. Mi se to zove sektolog ili kako? Tako me nazivaju. Ja više na društvenim mrežama. Da, na društvenim mrežama. Evo, na društvenim mrežama, a i na naslovnoj strani novine, kada je sve krva monstrum, govori se da je majka Zorana Marjanovića praktično prvo sveštenica ovoga šta se desilo, a da su i sin jedan i drugi i muž poslušni izvršioci njene volje. Sve je moguće, nasno. Stvarno nasno. Ali pojavljivalo se protekle godine kada se... Kaže, da li je Zorica menjala nokte da bi sakrila tragove zločina? Kad su uleteli novine, ona je lakirala nokte. To baš sektolog ne zna. Ne znam. Nije manikin, pogrešujete Mariću. Čega, ovo nije za sektoga, nego za manikina, pedikira. To je za Peranovića. Čekaj, ovo je tvoj Peranović. Čekaj, evo, Mirljiva, očekuje se od početka ove tragedije tvoja reč. Da ti kao čovjek kome se javlja nešto što se drugima ne javlja, rešiš ovaj slučaj. Na što je ovo tebi ličilo pre godinu i pol, kad je počela medijska pompa i kad smo počeli da tražimo ubicu? Vidi, ja sam odmah rekao jedno pitanje. Da li se nekad desilo da je neka čobanica koja je čuvala ovce da je neko šipkom izlomio, ili neka šnajderka, ili neka domaćica koja je mesila hleb i pravila pitu zeljanicu. Znači, to se dešava osobama koje se bave tim problematičnim zanimanjima, razumeš, pevačicama, nekim, kao glumicama. To nije istina. To se dešava svima. Dajte mi primjer. To što ona izabrala profesiju koju je izabrala... Izabrala profesiju da pevu kafani među buzdovanima. Apsolutno ne znači da treba neko da je ubije i da se to zataškava godinu i po dana. Nekad se družite sa razbojnicima. Kakve pesme ona peve? Ona etno pevač. Ona peva pesme, ja sam tebe prevarila, ti si mene ostavio. Gde ona peva? Ona peva buzdovanima. I onda ljudi, kad se družite s takim, svašta mogu... I onda ima pravo da bilo koji da je ubije. Pa ne, ali vi kad dođete među dijabolike, vi dođete na stadion i raketa vas pogodi u glavu. Šta ćete vi na stadion? Vi kad dođete na stadion, vi rizikujete da nastradate. Vi kad dođete među narkomane, kad dođete u diskoteku, ono, da džuskate, razumete, droga, ludaci, ovo, ono... A čekajte, ta koja pravi zeljanicu kod kuće, ona nije sigurno ni zlostavljena, ni... A ako zlostavljena? Porodično nasilje i na selima i... A gde? Ima zato što se ne žene preko posrednika, preko navodađe, kao što nekad bilo... Ne, mi imamo emisiju provodađe za udba, ženitbu i... Ma kak, to su ove tvoje što ti reklamiraš, ona kako zove Dragana Samsung i Cica, Emancipacija i ove, ne, tako, neke polupane. Pusti te navodađe, dovedi meni ili u Kojicu Sandića da napravimo emisiju o navodađisanje, pa da malo se skoči natalitet, razumeš ovo? Dobro, ajde da vidimo stručno mišljenje, da li... Ovo je bilo stručno, kako nije, nemojte sad. Pa da, doktorsko. A sad ultra stručno, sad ultra stručno, imamo dva nivoa nauke ovdje u emisiji. Da li stručnjak može da otkrije da je ovo zločin iz strasti, da je... Da nije ovo nikakav plaćen ubica, nikakav onaj kamionđija, nikakav biciklista, psihopata neki u prolazu. Ko može da počine ovakav zločin? Šta kaže nauka? Pa se, naravno, jedna od stvari koje se od početka pominjali jeste da je zločin iz strasti. S druge strane, sad se manipuliše time da li je u pitanju neka psihopatska struktura ličnosti ili nije. Pa govorimo negdje o tome, pa govorimo o porodiču nekakvoj. Urot ili čemu već. Juče kad smo se dogovarali uopće za... Razli se teorije ode na tapetu, tako da struktura ličnosti koja stoji iz ovoga, naravno pominje se Čekić, tako da je, pa je bila jedno vreme priča da je neki iz inostranstva, pa da je, ne znam, plaćeni ubica, pa taj kus se manipulisao od toga. Juče baš kad smo pričali, kad smo se dogovarali za razgovor, negde akcenat svi stavljaju na to da je taj čovjek bio željan popularnosti. To je bilo neobično u svemu tome i da smo od novinare saznali da je on... Sad govorite o suprugu. O suprugu, da je on... Suprug negde već je obeležen kao ubica, što je potpuno pogrešno. Mislim, prezumcija nevinosti koja je negde osnovna zakonodavstva... Godinu i pol dana je sumnja nad Zoranom Marjanovićem. Okej, sumnja. Sumnja. I još uvek je sumnja. Novine su mu presudile odmah posle zločine. I mi smo mu jedini davali šansu da dođe i da govori. Međutim, ti njegovi nastupi
su izazvali još veće nedoumice. Sad, ne znamo da li ima u naučnim otkrićima da neko krije zločin time što se pojavljaju u javnosti i postaje medijska ličnost. Ima, kako ne, pogotovo što ovdje cijelo ponašanje od početka, nekada govorimo o ponašanju, znači na njegovom biću, znači to će raditi neko ko će uraditi njegovu psihologiju i tako dalje. Znači, policija, tužilaštvo. Tako je, on je čovjek izašao iz uloge udovca, ušao u ulogu žrtve, tako da negdje se stekao utisak da manipuliše tom ulogu žrtve i da je negdje koristio cijelu tu situaciju. Znači, ubica kad glumi žrtvu, je li ima takvih slučajeva? Udovac. On je rekao udovac. Znači, ne smemo nikog osuđivati. To treba da bude udovac. Recimo, ova situacija da je on ušao reality show pre nekoliko nedelje, krajnje problematično. Znate, vi imate kući dete koje je ostalo bez majke i tako dalje, tata ulazi u reality show. Znači, prosto negde, meni je to ponašanje više bilo simptomatično nego li to da li on ubio ili nije. Mislim, što je negde na kraju bilo ok da se centar socijalni rad najzad upametio, podlučio što da reaguje ako je to zaista tamo istina. To je sad nešto što se onako pojavljaju medijima, informacije koje mi dobijamo ako to negde sa strane. Tako da, pogledamo jedan snimak od prošle godine. Ponašanje je problematično, generalno. Evo, da vidimo kako kada Zoran govori o svojoj supruzi. Jelena je jedno divno stvorenje, kažem, ne zato što se tako kaže kad neko ode da je, ona je stvarno, s njom ne možete da se posveđate. Ona je tolerantna, energična, nasmejana uvek, predivno, volela je i moja supruga i ja. Ona je sve volela u kući i mi smo nju volili. Mislim, nju je nemoguće ne voleti. Znači, onako kako je vide njeni fanovi sada i kako čitam, tako smo i mi videli. Mi smo nju podržavali u svemu, u pevanju, u pripremanju za pevanje, tražili smo haljine zajedno. Svi smo bili maksimalno uz nju. Jednu reč je to harmonična porodica. Ja sam bio srećan sa Jelenom. Jelena je neko ko mogu da poverim porodicu. Znači, ja starim normalno, neko ko posle mene siguran sam da bi se čuvala, ja čuvala vrednosti porodice. Domaća je vaspitana, zaista želi one vrednosti koje ja mislim da su vrednosti. Znači, najiskrenije, najsrećnija je kad je sa svojim detetom, kao majka, kad se brine o njoj, to je nju ispunjavalo i to se videlo. I ona je bila voljena i ona je volela. Znate kako, ona je zaista bila dete, duša deteta upakovana u ženu. Tako sam je i doživljavao, i ona je jednostavno ostavljala takav utisak na sve oko sebe, pozitiva maksimalna, otvoreno srce skroz, bezrezervno je prilazila uvek svima, uvek su i bili tuđi problemi preči. To je takva jedna čistoća i... Eto, ona je obeležila, ja kažem, taj deo života i to što sam bio s njom, to vredi za 100 života. Evo i juče smo pominjali kako je sve savršeno u njegovom slučaju. Ona je divna, ali ja tu ne vidim nikakvu emociju, kao o nekoj stvari da govore. Kaže, to su primetili njeni fanovi. Da neko govori o fanovima u trenutku ovakvog monstruoznog zločina, kakav to čovjek treba da bude? Moj utisak, znači, ne govorim o tome da li je nevin ili ne, znači, prosto moj utisak je da ovo nije čovjek koji je udovac, što se u ovoj situaciji da očekivati. Već znači, može li ovako udovac osoba... da govori? Govori li ovako unesrećena? Ovako govori žrtva. Sad ovdje žrtva govori zato što želi sebi da prikaže žrtvom, pa da na taj način skrene, nemam pojma, pažnju javnosti na sebi ili da otkloni sumnje sa sebe, u to sad već ne ulaze što je lična motivacija. Meni ovo ne deluje kao udovac i to je moj glavni utisak od početka. Jesi li ti, Crno Markoviću, kad si odlazio u tu kuću, kad si razgovarao s njima, jesi video jednu nesrećenu porodicu? Pa... Ili su oni to glumili? Pa da li su glumili ili nisu, nisam dovoljno stručan niti mogu da kažem, ali da je od početka sve bilo čudno. Zaista prvi dan to jeste delovalo kao jedna nesrećena porodica. Nisam tu bio ja, bilo je još 20 novinara, oni su... Joj, Vladimir je i plako i držao se za glavu i kuko i sve, ona je bila ovakva, ona onakva, ona je nama 300 puta rekao da je bila i divna i sjajna i sve. A oni ovdje govori kao neki automat. Tu problem nije bio u tom prvom danu, mi prvi dan smo apsolutno, niko nije ni pomislio da bilo šta. Vi ste verovali u tu priču koju su oni vam su delovali normalno i sve, problem je nastao u narednim danima jer je došlo do te drastične promjene ponašanja gdje već vi vidite u narednim danima apsolutno
jedno normalno ponašanje, hladnokrvno. On čovjek ide da se šiša, ne znam, sutra dan da bi bio ošišan za sahranu. Majka, ne znam, manikiri, Zoran, pedikiri. Zoran sređuje svoj styling za sahranu. Ne, totalna promjena je bila u odnosu na taj dan kad smo mi bili i sutra je presta. Kao da, mislim, jer mi iskreno... Čekaj, da Svekrva da počinje da vraća odmah posle sahranu. Dobro, ne. Evo, ti si nosio te pacijente kojima ona vraćala jer je pao u blato neka. Malo. Nisam samo ja nosio, nosili drugi novinari, zato što oni nisu mogli... Čekaj, vi ste pripomagali ti vraćbinu... Dobro, vidite stariju ženu koja dođe, jednostavno trese se, padne u travu. Normalno ćete da je pomognete, nije... Da ustane... Da ustane, ona se tresla, tražila, moram dođem do Zorice, sve to. Ali zaista, postoje ljudi koji to veruju, tu ima i to placebo efekta. Mi znamo jednostavno, evo ne znam, bili smo u Borči, sad kad tamo ste, morate nešto dojete i da pojedete i sve to. Na prvom mestu, ne znam, u centru Borči, da možemo nešto pojedemo, nama kaže onaj čovjek što peče pljeskavice. Ja sam bio toliko ukočen, mene je toliko glava bolila. Kako sam kod nje otišao, ja mogu maraton da trčim. Znači, zaista, ljudi su verovali u te njene moći. Ko to kaže, taj čovjek ili... To je čovjek što peče pljeskavice. Ne, ne deli pljeskavice, ima svoju pljeskavnicu, ovaj da reklamiramo. A vi plaćate pljeskavice. Znaš, on, tako da jednostavno ljudi su... To je negdje da je bilo dobro. Da li je ovo sektaška porodica? Ti si video na stotine sektaških slučajeva. Bilo je tu čak i ritualnih ubistava, bilo je unesrećenih porodica, gde su deca napuštala svoj roditeljski dom, odlazila u sekte, upropašćavala porodicu. Evo, ovde se javila jedna žena, treba sutra da dođe, gde je sin otišao u sektu i... Otišao u vojsku pa u sektu. U vojsku pa u sektu i onda je tražio od majke da proda stan i da te pare da sekti. I što je uradila majka? Ona je to uradila. Pa da, klasika. Klasiki imaju oni lepezu tih metoda, znači što milom, što silom, a što ste mi... A kako ovo izgleda? Da. Recimo, to njihovo ponašanje, njihovo odevanje, da se on šiša specijalno, doteruje styling za sahranu. Sad ću vam reći, znači ponašanje njihovo, evo meni kao laiku, znači kao čoveku sa strane, ne kao čoveku koji se bavi sektama, delo je jako mutno i sumnjivo, znači mnogo tu nelogičnosti ima, počeo od njegovog, koliko je prošlo od nesreće, 2-3 nedelje dopisivanje sa radom iz Beča, ali tako? Evo, imaćemo snimak posle režija, neka pusti Rada koja kao Mata Hari razotkriva slučaj. Da, to je jako sumnjivo. Da, jako sumnjivo sa njegove strane, ali sa druge strane, čitao sam o njemu, mada nikada nisam hteo, mnogo novinara me zvalo da se izjasnim o tom slučaju, nisam hteo da sebi pribavljam poene na konto nesrećite devojke. Znači, nema šta i nisam se mnogo bavio s time, ali ne može čovjek da ne počine se... Da, ne može, naravno. Čitao sam da je on kao mali izlazio u onim časnicima. Evo, mi smo pustili juče ceo snimak gdje on govori o mrtvima, živima, ubistvima. Ključ spasenja ima i tako dalje, tako definitivno. Šta to znači? Pa to znači definitivno da neko sektaško učenje on propagira i da postoji kod njega. Znači, tu nema priče. Ali ja ne mogu nikako da tvrdim sa sigurnošću, niti bilo kako, da je sekta uzrok toga što se desilo. Mogu kao neko sa strane koji gleda, koji definim, onako, poprilično poznajem ljudi da kažem da on ima veze sa tim, definitivno, ili je sam izvršioc ili zna ko je izvršioc. Krije iz nekog razloga ili ne znam šta, to je moje mišljenje koje naravno nije merodavno. Da tvrdim da je sekta iza toga, opet ponavljam, ne mogu. Koji su ovo rituali? Jel ima sekti koje se ovako ponaša? Jel ima uopšte naznake rituala ili nema? Ima, kako nema. Ovo crno da su svi u crnom, da... Pa kako nema, pa kako? Šta je to? Pa može da bude satanizam, recimo. Ponavljam, ne kažem da su oni to, ali može da bude. Znači, satanisti, darkeri, bilo koja satanistička sekta. Ali opet ne znači da svi ljudi koji se oblače u crno, da su satanisti takođe. Ljudi su crni, ni pa budu crni. Imamo gledalce na vezi. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Ja sam gledao ovaj posljednji reality, ne znam nija čija je televizija, da li je Pinkova, znate? Ne znamo, ni mi isto. Pinkova, ja mislim. Pa ima tamo jedan provokator, više puta bude u toj zadrzi, Mićo Pržulj. Poznajem ga lično, iz Kalnovika. Dobro, šta je pitanje, molim vas? Da? Šta je pitanje, šta ste zaključili? Ma zaključio sam ja da on vrda, da on laže i da je on ubica. Jer na nekim pitanjima koje mu je Mićo postavio, on je izbjegavao, znate. I kad je doveo čerkicu tamo, mala njega pita tata,
E, koliko ćeš ti ovdje da ostaneš? Tata, znaš, da li ćeš ti da dođeš meni opet, znaš, on vrda to, razumiješ, nju i objašnjava neke stvari, kako će tata brzo doći, kako je tata došao malo da se odmori, kako je tati vrlo nezgodno tamo da, gdje je sad momentalno, od komšiluka i tako dalje. Dobro. To je dobro, hvala što ste se javili, dakle, ljudi su vrlo upleteni u celu priču. Ti si pratio od početka ovo. I pratio si i reakcije javnosti i neobjašnjive simpatije koje je Zoran dobio posle ovih prvih naslovnih strana gdje su ga odmah optuživali da je ubica. I ljudi, evo, sve do njegovog hapšenja nisu verovali da je on ubica. To oni su Miloš verovali kaže, na bilo koju priču koja je lansirana pre to nego da je on ubica. Da, ja sam to pratio od početka, ujutru kad usnemo, ono pravo upalim i gledam ovaj taj... Dobro, to je bilo na naslovnih strana. Studenti na Policijskoj akademiji imaju jedan predmet koji se zove socijalna patologija, gde se, sad ne znam da li je to ukinuto umeđu vremenu zbog nekih zakona novih, ali znam, pošto imam neke rođake koji su u policiji, postoji u tom predmetu socijalna patologija, kako vi možete da prepoznate iz koje grupe problematičnih ljudi se dešava određeno ubistvo. Naprimjer, kad vidite ubistvo sa više udaraca nožem ili tvrdim predmetom, vidite da je u pitanju patologije i to se odmah klasifikuje u grupu problematičnih ljudi kao što su narkomani, prostitutki i homoseksualci. To se zna, sad je to možda promijenjeno. Tako da vi vidite ovdje da je to uradio neko ko je bolestan, znači ko je patološki problematičan. Imate puno tih elemenata, neke vrađbine. Znači u pitanju su sa teološkog aspekta, znači demonizovani ljudi. A demonizovani ljudi su oni kojima Laza Lazarević ne može da pomogne sa tabletama. Znači tu pomaže samo Peranović, opet možda će neko da se smeje. Znači ljudi koji nemoralno žive, oni imaju takve fikcije. Zora nije krio da je neprestano pod sedativima. Kada je dolazio ove emisije, on je bio prilično urađeno, njegove reakcije su bile vrlo čudne i on je rekao da je to zbog lekova, ali da on lekove pije zato što se desila tragedija iz bola zbog ubijene supruge, neprežaljene rane i da on zbog toga pije lekove i da je zbog toga u tom stanju. Ovo čovjek pod lekovima ili u vlasti demona, kao što kaže Miroljub? Pa dobro, da ovdje se vidi malo da je plago sediran, tako da sam koliko demoni bi vidi se odmah, ti kao stručnjak vidiš da je pod lekovima. Jeste, vidi se onako. Moj drugi se lekovi tome negdje i služe. Prosto je sad, naravno, ovdje sa pitanjem da li to čovjek uzima na svoju ruku ili dobio to kao... No, doktora, da. Mi ne znamo da li se on lečio, to ništa mi ne znamo. To je sad već negdje posebna priča, tako je. Ali pitanje je što je ta žena živjela sa njim kad je vidjela da je on dijabolik, da je lud, da pije lekove, da se... Ali evo mi, evo sad ovdje iz ovih informacija koje izlaze po novinama, jako oni govori divna porodica, čak i njena rodbina govorila, nikad se nisu posvađali, a onda sad kad se ovo desilo, oni govore da on njoj 10 minuta nije dao da izlazi iz kuće, da je uhodio, da je pregledao njen telefon, da je sukob počeo kad su oni dobili pismo, odluku suda, da se ona odriče očevog stana u korist majke. To je izazvalo haos u porodici i prvi na nju nasrnuo Dever, pa Zoran, pa svekrva, svekar, i da je tako došlo do ovog masakra da je ona izgubila. A Crnomarković, koliko su ovo proverene informacije? Evo, to izlazi danas je prvi put u novinama. Da, pa vidio sam jutro još to po nekim novinama sad, ali to su sve iskreno spekulacije. Neko tvrdi ovo, neko tvrdi ono. Ja neću pričam ono što ne znam, nemam tu informaciju da su se oko toga posveđali, ali mislim da niste u pravu da s tog stanovišta, da je od početka počelo kao sve to bilo divno, divno, a onda sad odjednom ne valja. To je bilo divno, divno kada pričate, vi imate tu ulicu Kosovo-Poljsku. Na jednoj strani ulice nalazi se kuća porodica Marjanović, 200 metara odatle, nalazi se kuća Jelenine pokojne majke, sada već pokojne majke. Vi kada ste kod Marjanovića, to je uvijek bila divna porodica, super su se slagali sve to, već prvi dan. Mi smo već prvi dan ili drugi dan. Evo, mi se odgovarali sa Jelenom majkom. Otišli smo tamo i vidjeli da jednostavno, zamislite, neko je umro u nekoj porodici. Red je da svi u jednoj kući, ajde da je živjela bilo gde, budu zajedno, da odboluju to zajedno, cela porodica. Ne, mi smo kod Jelenine majke, cela Jelenina porodica sedala je kod majke. Ja sam odmah vidio, sad negdje kad radite sa ljudima i novinarstvu i sve, morate malo i da ih čitate, normalno i tih sociologije, psihologije, ima u tome. Ja odmah kad sam ih pitao, ljudi, a zbog čega ste vi ovdje, a oni tamo?
vidjela se jednostavno promene, neka od nekoliko rođaka je čak ustalo, nije telo da priča. Već se tu vidjelo po načinu na koji oni pričaju o Marjanovićima da tu nije sve bilo sjajno. Čega, evo danas u novinama prvi put kao da je Zoran dotle išao terorišući Janu, da je nije dozvoljeno da majici odnese leko. Je to rekao majka? Pa majka, iskreno kažem, je bila u strahu i sve to, nije sve to govorila iz razloga što majka je jednom nama i tetke. Oni su jednom nama ispričali da to baš nije bilo sjajno i mi smo sutra dan imali scenu da su oni seli u kola, otišli, da se ovaj Vladimir drao tamo po majčinoj kući. Čekaj, oni su došli kad... jer je ona rekao što, kako izgledao život. Pa nisu čak oni nešto ni grubo rekli. Vi uvek kad vam oni pričaju vidite da deo, da deo sakriju za sebe, jer jednostavno Jana je u kući Marjanovića. Ja i ona je negdje najbitnije, trebalo da čuvaju svi. I prošli put kad smo bili sa Jovaninim, sa Selenom sestrom, da ona devojka jednostavno će tek jednog dana moći da ispriča sve ono što zna, jer neugodna je to situacija. Ja kao novinar mogu da kažem i meni je rizik negdje da imam problem u nekoj ulici. Dobro, ali vi ste već tada posle nedelju dana objavili fotografije prebijene Jelene sa Modricama. Te fotografije su sada ponovo obrane. A ne, nije to. To se kasnije pojavio neki snimak. To se kasnije pojavio neki snimak. Ne znam ni ko je to objavio. Ajde, imamo neki snimak da pogledamo. Ima neki kao sa slave neke. Sa slave. Ja mislim da... Napila se na slavi pa pala iz njegove glavne. To je ta Modrica, jel? Evo, ona je s Modricom. To je ta Modrica o kojoj su pričali. Pa ne samo što je s Modricom, nego na tom snimku se vidi, ja ne znam ko je pronašao taj snimak, mislim, mi smo se nadovezali, neću sada prihvatamo zasluge za nešto nije, mislim da je neki drugi medij pronašao taj snimak, ali ono što se kasnije tu govorilo i zvali su se neki stručnjaci, da je čudno kad vi pogledate ceo taj snimak, to je Slava, Nada Topčegić peva, oni svi jedu, piju, cela, to je kuća Marjanovića, cela porodica sedi, jede i pije, a Jelena sa svojom Modricom, svih 20 minuta snimka, ona jurca, levo, desno, poslužuje, čak i ne znam, sve krva majka, ona isto sebi. Pa dobro, nije, naravno, okej, ja kažem, tu se spekulisalo se dosta, naravno, u redu. Čekaj, ona je pala negde, čekaj, Miroljube, da li se... Mogu možda brala kruške na Merdevinu i pali, ja znam puno takih slučaja pada. Meni nije smešno, pričamo tako o ženi koja nije živa već godinu i po dana. Posle razne kombinacije, dajde da ljudima ponudimo sve opcije pa da izaberemo. Da vidimo, evo šta gledalci kažu. Demokratija. Ko je sa nama? Je li imamo gledalca na vezi? Da. Poštovanje, izvolite, malo glasnije, molim vas. Poštovanje, pozdrav za sve, ovdje još jedan Marić, ali htio sam da kažem, da naračujemo još jednu temu koja se dugo polemiše u Srbiji. Svi znamo čime se bavila porodica Marjanovića i majka, ova Zorka, kako se zvala. Čime se bave, da li vi znate? Pa slušali smo raznorazne priče, pretili u medijima da tu je umješan i bioenergija i vraćanje, gatanje, šta sve već. To je u pravoslavnoj veri se doživljava i smatra kao sam dodir sa đavolom. Tako da taj đavo, to je potpisan pakt sa đavolom i to je neizbrisivo. Oni lepo imaju dogovor sa njim, on jednostavno od njih traži žrtvu, ta žrtva je bila ona i tu je priča završena. Oni su bili njeni poslušnici. Njegovi, to jest njegovi poslušnici. A to može doktor Miroljub malo bolje... Evo sad ćemo da čujemo Miroljuba, šta kažete vezano za ovo tvrdnje? Pa znate kako, ljudi koji ne znaju teologiju, a mi teologiju ne učimo ni u školi, ni van škole, to je fakultativno, ovo ne može da se razume bez poznavanja teologije. Očigledno da je čovjek bio demonizovan, konvencijalna medicina će reći da je bio psihopata, da šta to znači, koliko iz psihopatu su oni izlečili i ulazi Lazarević i nekoj drugoj psihijatriškoj bolici. Oni tamo su pod lekovima i spavaju po ceo dan. Znači, ovi ljudi su demonizovani i opet ja ponavljam, jedini koji to možda leči i koji je to rešavao je bio doktor Peranović koji, nažalost, je u zatvoru, ali
Znači, ovo je lopata. Pa ne lopata, lopata je, pa vi imate u psihijatrijskim bolnicama kada bolesnik... Nemoj tako da govoriš jer je Peranović ubio jednog... Peranović nikog nije ubio, kao što ni mnogi koji u Hagu sede nisu nikakve zločine počinili. Posti tu priču, kog je ubio, ajde, što tu temu ne otvorimo. Da je ubio tog studenta narkomana koga... Pa nije ga ubio, on ga je sprečavao da pobegne iz centra za lečenje, jer svi koji su napustili centar su se predozirali. On ga je udarao po tabanima, on je umro zbog toga što mu se kiselina iznala u disajne pute, to se zna, ali mediji satanizuju i tako dalje. Treba da... Znači, ovde očigledno su ljudi bili demonizovani, ali bez teologija to ne može se razume. Znači... Dobro, ali recimo, negde posle 5. oktobra 2005. 6. donet jedan zakon o verskim zajednicima, gde su sekte dobile status Srpske pravoslavne crkve. Evo, mi vidimo danas na naslovnim stranama Srbija se zgražava, štrajk glađu, velikog borca za slobodu novinarstva Vukašina Obradovića, koji je bio deo te akcije za demonizovanje Srpske pravoslavne crkve, lansirao priču o vladici Pahomiju kao pedofilu. Tu su čak u kabinetu Borisa Tadića, Miki Rakić je nalazio koje kakve studente kojima je stavio kamere u sat da zavedu vladiku Kačavendu, da i ti snimci su izašli na internet, da bi se Srpska pravoslavna crkva predstavila kao jedna verska sekta gde su manijaci i psihopate. I od tada verske sekte su praktično izjednačene sa Srpskom pravoslavnom crkvom. Je to tačno? Jeste. Jeste. Kako došlo do toga? Pa, do toga je došlo još i ranije. Znači, pre, vi govorite vremena kad je Beše Bogoljub Šijaković bio na čelu ministarstva. Ne. Pre toga, ja mislim, po meni još ih je, Julih je, znači, uveo i u Srbiju i Jugoslaviju tada. Znači, sve, pa da, bili su oni letači. Na, jogi letači koji će spasti Srbiju od bombardovanja i slične gluposti, tačno. I to je bilo i mnogo toga. I grupa 69 i razni... Pa to je to. To je to. Dobro, ali moram jedno pitanje. Juče smo videli taj snimak za obojicu pitanja i za Milana i za vas, desetogodišnjeg deteta, znači snimak Zorana Marjanovića kad imao 10 godina. Ja nisam vidio kada pitao. Ako je reže u stanju... Ako imamo, ako ne prepričat ću vam. Znači, priča o svojim astralnim projekcijama gde on prolazi kroz zidove kada uveče legne da spava, kada vidi samoubistva, ubistva i tako dalje. Šta je to i da li je to negde zlostavljanje deteta? Da li stvarno malo dete... Tako nešto može da vidi, ili mu je to onako ubačeno u glavu da priča tu priču. Od 10 godina za treće oko daje takav intervju. To je nama bilo jako neobično. I da svet mrtvih, to je isto. I da je svet da mrtvih. Ne, da može da uđe u svet mrtvih. Tipična pseudohinduistička priča. Šta misliš o tome, Milane? Moj sin je tog uzrasta momentalno, znači ne mogu da zamislim da moj sin tako nešto priča. Prosto to mi je nešto krajnje. Apsolutno, znači ne zamislio mi, zaista ja nisam pogledao snimak, čuo sam već od vas kada smo govorili. Prebacuje se snimak, evo za koji trenutak će biti spreman. Ali znate, dete u tom uzrastu stiče životne veštine, znači treba da uči da piše, računa, množi, da priđe devojci, devojci se priđe u dečaku, je li tako, da se igra, kako da reaguje na ono što mu autoritet kaže, kakve crni prolože i kroz jednu i ostalo, tako da... Neki naučnici kažu da je astralno putovanje ekspanzija naše podsvesti i nesvesna želja da otkrijemo sami sebe. Međutim, ako je to tačno, koliko ima onda istine i šta znači priča desetogodišnjeg Zorana Marjanovića, deteta koje doživljava astralnu projekciju već 4 do 5 godina. Zorane, šta je to za tebe astralna projekcija? Šta je to astralni svet? Pa astralni svet to je, kako bi se reklo, grad mrtvih. Grad mrtvih? Da. Kaži mi, kad si ti počeo da putuješ? Od prvog razreda. A kako si putovao? Pa, lepo, pa kad usnu, kad zaspim, onda sam išao do prvog nivoa astrala i eto tako. Koliko nivoa ima? Ima 4 negativna i 7 pozitivnih, ali možda ima i više negativnih, ne znam, ali ja sam samo 4 prošao. A šta to znači negativni i pozitivni nivoji? Pa negativni su za ubice, za... Tako, uglavnom za one što ne rade pozitivno. Kako si ti to ljude vidio tamo? Jesu li to ljudi uopšte?
U negativnom? Da. Ovo je malo reći neobično. Ne, on govori u bicama. Evo, recimo, kako je stručno mišljenje dete koje ovako govori? To je za posmatranje. Da li je to proizvod? Prvo dete, nego i roditelj, mislim, prosto... Ne, prvo da su njega pustili na tebi. I ovi koji su to snimili i... uticaj, znači i porodica i uopšte jedne psihopatologije u čitavom društvu, gde je ovo moguće da ovako dete snime i da ga puste u medije. Dete od 10 godina. U to vreme su i gori od njega bili po televizijama i pričali sve i svašta. Znači, nema šta. Ovo su pričali... Vidovnjaci, gatare, vračare... Tako, 90. A kako vama zvuči ova priča? Pa vi ovde ne slušate dete, vi ovde slušate ono što je dete naučilo od ljudi oko sebe. A od koga je ono naučio? Od majke, od oca, od... Možda u školi naučio u debilani. Ne, u školi nije ovo naučio. Ovo sigurno nije u školi. Pa pogledajte vi kako pričaju ljudi koji su na halucinogenim drogama. Meni dođe čovjek i kaže, Miroljube, sad ću ti ispričam nešto što nikad nisi čuo. Rekao da nisi putao po svetu i me biđao se sa sirenama. Kaže, kako vi znate to? Pa tako pričaju ljudi koji su na halucinogenim drogama. Jel vi imate drogu u školama? Imate. Znači ovo je ovo, znači ovo može da bude... Moje dete od 10 godina. Šta, deca od 10 godina ne konzumiraju ekstazi? Hoćete to da kažete? Pa hoću. Ako naravno da... Pa hoću. Svašta se... Ko tera šalu, prijatelju? Pa ajde reci... Nije, terate na šalu, zaista. Ja teram na šalu, znači u školama deca od 10 godina... U školama će da nauče astralne projekcije, pa svi smo mi išli u školu, išao sam ja. Pa ne može tamo da ih nauči. Drugo su bile škole kad si tišao. U 10 godina konzumira drogu. Ne konzumira u 10 godina, pa se ti time... Pa ne konzumira. Ne konzumira, ali ti si bio u toj kući. Da li on od majke naučio? Je njegova majka i otac govorila... Ajde, razjasnimo samo ovo. Pa je moguće da je neko konzumira sa 10 godina drugo? Prijatelju, ti se baviš sektama, jel se konzumiraju? Ajde, reci. Ima slučaje. Čekaj, za 10 godina... Ne kažem da je masovno. Ima slučaje. Kako nema, bro? Ima slučaje. Ajmo da kreće cigarete, tako, 9-10, ekstazi malo kasnije. Ja počnu pornografiju gledaju na mobilnom telefonu. Pa ću da ti ja pričam, ja sam ovog sina izbitio. Ulaskom u pubertet, droga već kreće tu negde peti razred, što tu govorim koliko mu dođe, 10-11 godina, kreće neki kontakt sa traumom i tako dalje. Ekstazi ide kasnije, srednja škola i tako dalje, baš osnovna škola, ekstazi. Pa dobra, neka droga. Jako neko ko radi sa mladima, to recimo nisu u praksi vidio. A šta, prvo kreće kocka, jel? Ne, recimo nju su primetili da je toliko sad momentalno prihvaćena da je recimo normalna stvar da trećaci, četvrtaci već igraju kladionicu. Znači, kladionica je kocka također, znači ona varijanta, samo su ovi bili ulaz kockali, to je glupo zviva. Tako da kocka hoće da krene već u nižim razredima osnovne škole, cigarete, alkohol i te stvari. Heavy metal i tehno, bam, bam, bam. Čekajte, polako, Miroljube, polako, ja sam odrastao slušajući tehno, muziku, Deep Purple, ECPL-i, Juraja, pa ne možda mogu. Kako ste igrali uz tehno? Nemoj, ovo je hard rock više. Ono što pak možemo da povežemo sve malo prije što smo gledali i tako dalje, klinci sada recimo preko interneta je upravo taj neki uzor skreće, da ti razli, recimo njima je interesanta, ne znam, Krva, Mary, Sandman, pa imaju neke strahove i tako dalje, ali baš astralne projekcije, ovo što sad malo previdjeli, ja to u praksi nisi sreo. U praksi nisi sreo. Da, ali recimo Krva, Mary, pa ne znam, okrati smo gledali gluposti, pa djeca su preplašene, pa ne mogu da spavaju, pa se ovdje izabrinu, pa pitaju nas koji se bavimo radom sa mladima, da damo neki savjet. Ali niko ne prolazi 4 nivoa, samo bice u liči. Astralne projekcije, to je bilo ono, 80-ih, koliko se ja sećam, to je bilo u Jugoslaviji, staroj Jugoslaviji. I bila je priča oko Željka Malnara da je on tu nešto, ali ne znam. Imamo gledalce na vezi, da vidimo. Pa bio je klub Samoubica u Ljubljani. Da, da, to su još 70-te. Darkeri, da, da. Ne, ali to su još 70-te godine, kad se ubio Kardeljev sin i deca svih rukovodilaca u Sloveniji, koja je bila razvijena, oni su dobrostojeći ljudi bili, njihova deca su je poubijala. A tad se pojavila i droga na Dedinju u kućama ambasadora, ministara, Titovih saradnika. Dobro jutro, ko nam se javlja? Halo. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro, zovem iz Milanovca, Gornjeg. Ovo pozdrav za Gornji Milanovac i vas. Pozdrav vama svima, tebi Penelopiće i Mariću i svima. Hvala, izvolite. Evo vidite, prva stvar za policiju, za inspektor je bilo ulazak u kuću, miris varikine. Koja je tu slučajnost da se cijela kuća opere varikinom? Pa sad je drugo, da li su porezničari...
cevi, otvorili vodovodne cevi, jer se nije tu posekao sa mali, na mali prst pa da ode, da ode krv. Razumete šta kaže? Tu ima mnogo krvi. Znači, negde moralo je da ima, mora da ima negde krvi u vodovodnim cevima. Pa pominju tajkuna. Koji je taj tajkun? Tajkuni su poznati da imaju mnogo para. Da nađe nekog klošara, da ubije ovu Jelenu sa kamenom i da kod sebe ima varikine da je opere. Dobro, hvala vam što te svako se uključio u priču. Bog nek nam oprosti i dalje, ja mislim, pogotovo nama medijima, mi ovo hoćemo da rešimo ovaj slučaj, ali ja svaka slušam čime se ljudi bave od 9 ujutru. Mislim, odjednom imamo 100.000 inspektora, ljudi koji su opsednuti. Čekaj, ali je moguće da su ušli policajci da nisu osjetili miris varikina? Pa po informacijama koje imamo i što je policija rekla, osjetili su miris varikina, ali vi morate da imate ozbiljna dokazna sredstva za sud. To nije ozbiljno dokazano sredstvo na sudu, jer druga strana može se brani dobro. U čemu je problem? Što sam ja nešto pravo varikinom. Šta kaže Miro? Čekaj, ko pere cijelu kuću varikinom? Ajde, to možemo čekaj. Mi tako, Mariću, da mislimo, ali gledamo koji su dokazi za sud. Piše koji... da varikina nije dokaz. Tako da, varikina nije krivično delo, to je čistoća. Da, nemoj da vešamo higijenu i krivično delo. Znači, varikina ne dolazi obzir. Evo dalje. Ali ljudi su vrlo opterećeni i vrlo svi jedva čekaju da se ovo okonča, prvo da se sazna zbog ove žene i čini mi se da svi zajedno prestanemo da se bavimo ovom temom. Šta vi ljudi mislite? Traže da jedu, bre, kakvi ljudi ne interesuje ko se tamo kolje vadi oči, bre, ljudi hoće da prežive, bre, ljudi jedva čekaju da se reši problem. Dobro, ovako, ali Miroljube, ti si ušao pa, u medije, ljudi... govoriš protiv sekti, govoriš protiv raznih... Govorim uzrocima, mi se bavimo poslanicom. Izopačeni pojema u društvu, ali i ti si optužen da se kriješ, da si ti zapravo sekta i da iza tebe stoji neka sekta. Ja priznajem da evo, sam... na internetu su, si ja optužen da si ti... prvosveštenik sektaštva. Ja priznajem da sam sektaš, da su našeg vođu ubili pre 2000 godina zato što je bio sektaš. Ja to priznajem. I tako su Srbe proganjali zato što su sektaši tokom cele istorije. Ali mi se ovde bavimo posljedicama, mi se ne bavimo uzrocima. Šta su uzroci ovakih fenomena? Ovakih fenomena ima koliko hoćete. Uđite u crne hronike dnevnih novina. Ubio ovaj, zaklo ovaj. Evo ja sam sad pamo kad sam dolazio, taksista me vozio jedan. Kaže, brate, znaš ti kakve ovde ja vozim do 5 ujutru. Znaš kakvi pijani, drogirani, razvaljeni. U stanju izmenjene svesti ljudi svašta mogu da urade. Znači šta mi imamo? Mi imamo promociju destrukcije na sve strane i ovo je normalno što se dešava. Čekaj, evo recimo, danas na naslovnoj strani nekih novina kaže, još jedna šokantna smrt u Borči. Devojka se spala blizu kuće Marjanovića. Šta ovo ukazuje? Kao dalje sektašnje veštičarenje. I kaže zbog neuzvraćene ljubavi od neke devojke. To sam pročitao, da. I zbog ljubavi od devojke neke. Da, lezbijke, čitao sam to. Pa čekaj, tebe ovo iznenadilo? Pa jeste me iznenadilo, to ne mora da znači da ima bilo kakve veze sa tim. Sa ovim slučajem? Ne mora da znači, apsolutno ne mora. Čudno je, slažem se ja sa gospodinom Miroljubom u dosta stvari. Čekaj, evo recu, ti istražuješ sekte. Da. Da li je Miroljub sekta? Ma, da li je on vođa sekte? Koji se krije kao borac protiv sekte? Morate njega da pitate, ja još uvek nemam tih informacija. A Marić? Ja mislim da Marića finansiraju iz Evropske unije što promoviše ovaj starlet i ovo, da što pređemo u Evropsku uniju, ja mislim da oni njega finansiraju. Tako da on... Ali, ja sam... I promoviše sve evropske vrednosti. Kad si ovde doveo nekog guslara? Od detinjstva sam ja za europeizaciju, modernizaciju Srbije i borim se protiv vas koji hoćete da zatucate Srbiju. Evo, to su tekovine. Evo, vi ste nas doveli u stanje svesti kad je ovo moguće. Kad si čuo u četničkom logoru da se desilo neko ovako ubistvo ili u nekom četničkom selu? Nemoj, molite o četnicima da mi govoriš. Što? Pa oni su baš poznati kao koljači. Koljači? Da. Pa oni kolju lubenice, dobro, nemoj, dinje, ovo, nemoj. Koliko su oni zaklali? Daj, evo da pričam. Da vidimo. Prepričat ću vam šta će biti ovde za vreme reklama. Da li je bilo malo žustrije nego sad? Reklame pa se vraćamo u studiju. Baš tako. Pričamo o ubistvu Jelene Marjanović i nekim novim dokazima sa našim gostima. Nastavljamo razgovor, a možda na samom početku da pogledamo jedan deo iz emisije Ćirilica kada Rada Matić iz Beča priča o porodici Marjanović i o tome da li... Ona je prva kao Mata Hari, kao... mi ne znamo njenu zapravo biografiju, ali ona kao provokator je uspela da okrene istragu i da baci sumnju na Zorana i na porodicu. Da čujemo šta ona govori. Zoranova majka je najduže u tome. Ona
tako ću se izraziti, najduže vremena ima komunikaciju sa tim njihovim tvorcem. I ona svakako zna, da su oni povezani sve, sa nekom oni sve, velikom ali ona sektom najviše. U inostranstvu. Niko nije gledao ni njihove pasoše, da su odlazili na neke sektaške sastanke van zemlje. Mi ništa praktično ne znamo o toj porodici. Šta se dešavalo? Šta je bilo kad je Jelena izgubila oca, prestala da peva, udala se? Ne znamo ništa ni o prethodnom Zoranom životu. Mnogi stvari su nam ostale nepoznati, iako su svaki dan na naslovnim stranama. Evo, čitala sam i o tome da ako je Jelena sada počela više da se druži sa prijateljima ili sa svojom familijom, koji nisu u tome svakako, i to je vrsta izdaje. Jelena se vratila na scenu, automatski ima više i fanova i komunikacije sa drugim ljudima. Vezano za sektu govorim, i to je jedno od pravila. Uh-huh. Očigledno da je ona nastupala kao provokator. U sred te tragedije, u sred medijske glave, ona nudi preko interneta Zoranu seks. On nasjeda na tu priču i ona njega raskrinkava. Da, tako nekako ispada. Pa samim tim, ja sam malo pre rekao, čudno je da koliko, 2-3 nedelje posle tragedije, da se muškarac tako ponaša uopšte. Kažu, novinari su pisali da su razmenili 4000 intimnih poruka, yes, Miroljube. Yes. Pornografskog sadržaja. Katastrofa je bila. Ne, ali ja sam poruke pregledao nekoliko dana. Čitao si 4000 tuđih seksualnih poruka. Ja sam morao ispred mojih... Što nisi dono da čitam ovom drugim. A je li, Miroljube, vi čitate takve sadržaje? Pa ne, pa pošto je emisija ovakvog sadržaja, pričamo... A čitite, vi čitate takve sadržaje? Ne, čitam, ja zezam. Ja zezam Marića. Ima tajni život, ko zna na šta će ovo ispasti. Ja zezam Marića, pošto Marić voli te tebe. Treba si da zezam da čitam. Šta mi su? Pa meni su, prvo ona kad se javila sve, sad da bi vi s njom dogovor napravili. Ja sam ono, mene su rekli, ajde idi, ne znam, pored Šapca, gde smo tačno išli, nešto. I onda sam ja morao da bi vidio da otim ozbiljno, da pregledam te poruke. Ja sam mislio da treba pregledam nekoliko poruka. Ono je, ne vi ono ne znate, ono je bukvalno kreće... I šta, o čemu se radi? 4.35, 5 i nešto, 6 i 18, onda ide pauza, onda opet ajmo i ovo na novo od 11 ujutru. Znači, pa ne, o čemu se radi? Radi se s jedne strane, gde ona, mislim, rada nimalo, nije naivna s te strane. Ona se ona je napravila dosta... Ona kao negovateljica starih osoba u Beču, a zapravo ima javnu kuću u Beču. A dobro, i ona... šta ima, ne znam, ali ona je dosta odradila odluženi posao. Ne, ona je okrenula istragu. Ne, pa nije baš okrenula, ali odradila dobar posao, čovjek iz istragu i sve, jer je ona s jedne strane, ona jeste njemu slala lucidne poruke i sve to, i poruke seksualnog sadržaja, i onda posle, naravno, policija da vidi, nju je policija posla ohrabrivala. Da, šaljite, radite, vi to. Ona išla, pričala sa inspektorima. Ohrabrivala da to radi. Koliko ti imaš platu kad moraš to da čitaš? Ti imaš 5000 evra kad moraš čitaš? Nemam. On to iz hobija. I zadovoljstvo. Ali evo, recimo, posve. Pa znate kako, vi volite ove, mislim, vi volite sad sve u vezi Crne Gore i sve. Znate kako kažu, ja u novinarstvu moram da radim i ove neke stvari da bi radio onih malo lepih. Čaša meda, ište čašu žuči. Počeo da se ponaša kao zvezda, on je bio rado viđen gost po beogradskim lokalima, splavovima. Evo imamo snimak da vidimo kako izgleda ucveljeni ubica. Njegova izjava je da i on mora da nastavi život. Da on živ čovjek, da nastavlja život. Kako čovjek posle tragedije da se vrati u život? Šta? Dobro, mora proći ono krivo tuge kako je mi negde tumačimo. Znači, ima tu raznih faza i tako dalje. Pa negde do 2 godine sve negde prihvatljivo. Ja, da li je imao tu krivu tuge, Zoran? Patologiju. Da li ima Zoran tu krivu tuge?
Joj, pa nisam se s čovjekom razgovarao, ali ono što je fakt, mislim, pa kad ceo slučaj, ja sam jedan put, kad sam prvi put komentarisao, ovo je treći put da se nešto uključujem u ovaj slučaj sa nekim komentarom i tako dalje, prvi put pre godinu ne, poslu dana... Ne, stručnjaci izbjegavaju da učestvuju u ovakvim pojavama. Pa jeste, zato što prosto se senzacionalizam napravljen i nekako dobijemo onda i mi tu neku ulogu u ovoj sapunskoj sapunici, tako zove. Znači, ovo je neka kombinacija sapunice i reality showa. Znači, to je moj komentar negdje od početka, gdje on čovjek našao neku svoju ulogu, iskoristio pažnju koju je dobio, potpuno negde krajnje, kažem, pogrešno, iz nekih krajnje pogrešnih ono, motiva. Da bi se sakrio. I tako je, pa u to ne ulazim. Znači, prosto ono što ja krećem jeste, znate šta mene brine? Znači, ako šta ako ovaj čovjek, recimo, nije ubica? Da. Javno sve vreme govorimo ubica. Šta ako nije? To znači da mi napolje imamo nekoga na slobodi koji će možda haos da pravi s tim čekićima koji već čekić sredstvo izvršenja ili tako dalje. Da će nekog drugog ubiti. Tako da mene to negde brine, mislim. Znači, sve vreme se uključujemo u tome. I ono što je interesantno, sad kad smo komentarisali ovu Radu ili kako se već zove i tako dalje, znate, to je žena koja je također dobila svoju ulogu u ovom šou sapunici 2 u 1 varijanti. Tako da i ovo je neko, po mojom mišlju, prvo reality show ubistvo u Srbiji. Jer ovdje ok, nisu zatvorili nikakvu kuću i tako dalje, ali prosto... Da, evo, mene su u boju novinama napadali svaki dan. Zašto sam ja pre mjesec dana rekao da će Zoran Marjanović biti ubijen? Pa, Marković, zašto si napadao gospodina Marića? Nisam ga ja napadao, pa i ne bi. Ja znam da gospodin Marić ima dosta dobre izvore u bezbednostnim strukturama i u drugim. I normalno je, stari je novinar da ima bolje informacije od nas. Nikakva da mi ga nismo dojava okay, nije bila, nego je bilo logično razmišljanje čovjeka koji analizira medije i do čega će to dovesti i koji je to bolest nju mogu da smisli vrhunac realitija kakav nikad na svetu nema, hapšenje ubice. Čekaj, zar nije postoji mogućnost, evo što je rekao ovaj naš prijatelj, da on uopšte nju nije ubio, nego da je ona njega maltretirala? Možda ga zviznula glavom, pa zato ima fleku. Ne, nemoj, ja, tako, da, mirno. Zašto? Pa zašto evo, i tu opcije? Imamo... Dobro jutro. Gledam se ja. Poštovanje, izvolite. Dobro čujemo jutro. Vas, recite. Pozdrav za sve vas u studiju. Hvala. Ja sam se uključila prvo zbog toga što je neko od vas, ne znam tačno ko rekao, da šta pada narodu u ovom trenutku na pamet u 9 sati ujutru da se bavi ovom temom. Naravno da se bavimo ovom temom zato što smo svi porodični, imamo i decu i unuke, jel tako, i živimo u ovom ludom svetu kad trebamo da razmišljamo o svemu. Potencijalno što se tiče sekti i toga, verovatno da se svi plašimo i bojimo za svoje pokolenja. Prvo što me je navalo je to isto što je rekao neko od njih, da ovaj, kao policija čudi se da narod je uopšte razmišljao da je Zoran ubio suprugu. Ja mogu da vam kažem da to nije istina, naprotiv, 90% ljudi oko mene koje sam ja poznavala su bili sigurni da je on ubica iz više razloga. Prvo, što su eto tako neke stvari bile nelogične, kao na primjer taj izlazak na nasip sa detetom, na pitanje kako nije mogao da vide suprugu u dalekovodu. Ja sam igrom slučaja čuvala decu u tom nasilju, pa znam tačno gdje se to nalazi i znam koliki je vidik kad od tog nasilja kreneš da trčiš. Znači, on je u vidokrugu, mora da vide suprugu dosta daleko, a on se pravdao time kako on sa detetom igrao, a mi znamo svi i od nas, mislim, žena, ne kamali očeva, koliko su zauzeti da bere travu ili nešto pričaju deci, da ne obrate pažnju, da pogledaju dok je supruga stigla ili se vraća ili tako nešto. Drugo, on je tako hladno odgovarao na sva pitanja kao da je nezainteresovan i kao da je to slučajno onako. Sećam se emisije Ćirilice kod gospodina Marića. Na svako njegovo pitanje on ga nije gledao u oči, nego je skretao pogledi i vrlo često, ako se seća gospodin Marić, on je ustao sa stolice rukama levo desno, što je samo sama stvar pokazivala da on laže, da ne zna šta je. I jednostavno isto je ista priča po tekstu scenu, kao da je neko napisao šta da se kaže. Marjanović na primjedbu advokata Tome Fila da je ubica neki psihopata i da je to zločin i strast. Da imamo kako reaguje na tu opasku Zoran Marjanović. Imati u vidu da način izvršenja, znači mnogo udaraca, to obično ukazuje na ubicu koji je imao emotivni razlog. Ta sva ubistva koja su urađena na taj način, da mi imamo bitno smanjenu računljivost ili neuračunljivost kod ovoga, su sa brojnim udarcima. I to je ukazivalo da je moguće da je muž. Znači, najčešće kod tih porodičnih ubistva se to radi sa mnogo udaraca. Ne ubije se iz pištolja, pa bob.
nego obično to kasapljenje, udaranje. 100 udaraca, 200 i tako da. Eto, ali zato, to je i razlog što je išlo. 7 udaraca, motkom, kamenom. Pa jeste, ali više udaraca ima. Da. U novinama. Da, pa jeste, ili ima više udaraca, u tome je problem. Ona je povređena više puta. Nije gađana iz pištolja, pa... Pa je bilo... Tu se ne vidi taj trenutak kad on ustaje, ali... A on je u ovom času ustao. I kao, osjećao se kao razorušan kad mu je Toma Fila ovo rekao. Kako tebi to izgleda? Ovo, kad si video njegove oči, njegovu zbunjenost... Moj glavni utisak je ono što par puta kad si vidio snimak da onako prosto sediran jedan čovjek. Mislim, to sam pomenuo već i ovdje. Ali prosto, opet, ne bi da kažem bilo šta što bi eventualno mogu da skrenem temu na to, jer ja opet krećem predpostavka da je čovjek nevin kao i svako drugi dok se ne pribavljaju dokazi. Mi nismo ovdje skupni dokazi, već jedan to damo neko mišlje da analiziramo malo situaciju i tako dalje. Ono što mi je interesantnije je ova gospođa koja zvala malo pre i vidjeli ste sami. Ovo zvuči kao da smo seli s njom na kafu i pričamo i ajmo sada, kao u filmu. Ali svako tako dalje. Dobro, ali cijela Srbija se pretvorila kao kad gledaju film, thriller, da oni traže ubicu. Nekad smo svi bili selektori kad gledamo futbol, sad smo svi inspektori koji rješavaju ubistvo, ovo što kažete, 100.000 inspektora sa momentalno sedijenom izirom. Koliko vas u redakciju zove ljudi da vam da neke informacije koje vi morate da proveravate? Ne, pa nevjerovatno. Zove ne, sigurno. Ima svedoka, razni. Na desetine ljudi dnevno, ali vi nekad pomislite, ajde, možda stvarno neko dešavalo se, mi zato imamo te telefone, dešavalo se da se ljudi jave sa velikim problemima, sa jako, dosta priča smo mi tako došli, što neko okrene telefon redakcije, velikih nepravdi koje se dešavaju u zemlji, pa smo ih mi ispravljali, pomagali ljudima i po ovom slučaju smo mi otvorili telefone. I sad ti radiš nešto i konstantno se nas tamo 40-50 mora i da se javlja na te telefone i sve ti pomisliš možda neko nešto zna, možda je neko nešto vidio da se odmah da policiji. Ali oni zovu i kažu, ne znam, imamo jednog čoveka koji kaže ne, apsolutno, postoji rešenje, postoji meni konstantno u društvenom mrežu, na Facebook, piše neki čovek koji sve zna, znači apsolutno sve, ja kažem, dobro gospodine, odakle vama to, a ja gledam na one, šta su one, ne znam, ne, onaj visak ili ono, ne, znači ljudi apsolutno imaju neke... Ne, evo ovdje se javljaju astrolozi, javljaju se ljudi s one strane. Bio nam je čovjek da bi u Borči dolazio i zvao nas i sada kad vidi novinar, on priđe i kaže ja ću sve da nam rešim, izaberite, kaže papirić, Bog će vam dati odgovor. Neverovatan broj nekih vrlo čudnih ljudi se pojavljaju. Miroljube, šta sa ovim čudnim ljudima? Pa nema ništa, tu nije čudno, to je se očekivano u jednom društvu da se promovišu takve stvari. I kad dođete na kiosk imate da kupite časopise koji promovišu okultizam. Evo ja, moj prijatelj koji izdavač, kaže Miroljube, najprodavanije knjige su vezano za okultizam, znači veštice, vračare, i to se prodaje na kioscima, to je nekada bilo zabranjeno, po Bibliji za to idete pod mač. A ovo je sad sve legalizovano, znači ovdje imate alkohol, ovdje imate diskoteku do 5 ujutru, ovdje imate okultizam, časopisi, svakakvi. Znači živimo u svetu gdje je to legalizovano i gdje se o tome priča. Marić kaže, evo cela Srbija o tome priča, po ovim se niko ne bavi, ko se ovim bavi? Razumete? Dobro jutro, ko se ovim bavi? Dobro jutro, izvolite. Halo, dobro jutro. Izvolite. Pozdravljam sve. Hvala također. Pozdravljam sve u studiju i ova tema vrlo interesantna i teška za sve nas koji gledamo nasilja, ne možemo ništa da učinimo. Suština je u tome da bi trebalo u ovoj zemlji što hitnije doneti zakon, smrtnu kaznu za takve osobe, jer ceo svet zna i svi mi vidimo obični gledalci ko je izvršio ubistva, to niko neće da prizna, na primjer vrtimo se u krug godinu dana. Ja verujem da je ta žena bezbroj puta bila prebijena i prijavljivala policiji, niko ništa nije preduzeo. Tu se radi o prevenciji koja ne postoji uopšte. Znači niko ne štiti ženu. Žena je najugroženije biće u ovom svetu. Samim tim i dete je ugroženo. Trebalo je dete da se izmesti s mesta i takve porodice. Mislim, niko ništa nije učinio. Svi pričaju, ali bitne stvari treba da se učine u ovom društvu, da se te sekse, mislim... U redu, shvatili smo. Recimo, ti si, dok je bila pauza, pričao jedan slučaj iz Mirjeva, jedno ubistvo o kome nije štampa ovoliko trubila. Pa nije, to je onaj momak što je svoju majku izbo, znači unakazio koliko je bo ubio, je skinuo se go, izašao na ulicu gde ga je patrola policije zaustavila, gde on sam ušao, ispričao šta je... Potpuno go, izašao. Potpuno go, znači krvav je otišao iz kuće, gde su našli njegovu majku unakaženu, znači je taj čovek
taj stvor, kako, ne znam kako bi ga nazvao, ne mogu ga čovjekom nazvati, on je bio pod utiskom raznih knjiga, raznih pseudohinduističkih učenja, čak i satanističkih i tako dalje, nalaženo oko njega. Znači učenja i Alistaira Crowleya i njegovih sledbenika i tako to. Znači, kod toga vam, ja sam s njegovim ocem pričao. Ali pažljivo ste slušali, Miroljube, primetila sam šta priča ova gospođa koja se javila. Pa gledajte, tamo početkom, mislim da je 2000. godine, jedna grupa srpskih lekara, advokata, istraživača objavila jedan serijal o sektama i to je trebalo da ide u dobrom terminu, negde oko 8-9 uveče, pa izmešteno, kad se desio 5. oktobar, u ponoć je išlo taj serijal i oni koji su gledali taj serijal, ja sam od autora uspio da nabavim neke kasete, pošto je to bilo, ako se imate, iskustvo čoveka koji je bio u satanističkoj sekti. I vi kad pričate, vi kad čitate njegovo iskustvo, on priča, znači on gleda, samo mu je lice sakriveno, on kaže, mi dođemo, i pazite, to je bilo u Trsteniku, znači jedan mali gradić, pazite šta se radi u Trsteniku, a zamislite šta se onda radi u Beogradu ili Novom Sadu, Nišu. Kaže, znači, satanistička sekta, ja ulazim, čeka me osoba koja je pod maskom, ja, kaže, dobijam masku, ulazim unutra i onda, kaže, krenemo prvo da pušimo marihuanu, da malo se izmeni svest, onda, kaže, dolazi satanski sveštenik, donosi u kavezu kokošku, on kolje kokošku, mi svi pijemo krv i onda on, kad popijemo krva pod dejstvom droge, onda on određuje ko će s kim da ima seks i onda nastaju orgije. I onda, kaže, on je nas učio, kaže, trebate da se prijavljujete u vojsku, jer, kaže, u vojsci, kaže, imate pristup oružju i možete puno ljudi da pošaljete sotoni na nebo. Kaže, gledajte, roditelje. Jao, kakva priča. Pa evo, imate video na internetu, ja sam to okačio i to ima. Da, nije na nebo. Pa dobro, ali on tako priča, on ih tako uče. Čekaj, to je njegovo svedočanstvo. I on priča svedočanstvo i to je pušteno, to video ima u mom predavanju gde sam ja govorio. Čekaj, i to je skinuto posle televizije, sa RTS-a. Pa ne, to je emitovana ta emisija, ali više nikad posle nije reemitovana, ali ja sam dobio taj video. Ne, posle 5. oktobra su sekte izjednačene sa Srpskom pravoslavnom crkvom. Ne, to je bilo za vreme, sad ne znam da li za vreme Slobi ili za vreme, ali 2000. to je emitovano ili na 2001. Ali nebitno, ja samo hoću da kažem, nebitno kad je emitovano, bitno je da vi imate iskustvo sataniste, šta se od njih traži, znači trebaš da ubiješ najbližeg, uključi se u vojsku ili imaš tu pristup oružju i onda imate tamo, kad je bio ono tamo u Vojvodini, kad je onaj pobio u armiji koji je bio satanista, ono 7-8 ljudi, ako se sećate, 90. ne znam, 4. 5. 7. kad je bilo, znači i vi imate taj obrazac ponašanja i vi kad pogledate kako se ljudi danas, pogledate satanizam, znači droga, pijenje ljudske krvi i imate orgije. Pogledajte kako živi savremeno društvo kome mi težimo. Znači, droga dostupna svakom koraku, legalizowana. Nije to droga, znate, ako se uzima u malim količinama. Imate krvave emisije. Pogledajte vi koliku količinu naselja vi imate u filmovima. Evo, recimo, naše najpoznatije ličnosti, kad nastupaju na televiziji naše najveće zvezde, najomiljeniji ljudi u Srbiji, oni kažu, ako je kokain droga, onda sam ja narkoman. Ali oni ne veruju da... To je rekao Kaniđa, mislim. On je legal... To je legalizovano, mislim, pseudo-legalizovano. Ne, oni smatraju da samo seljaci, a poput Miroljuba, nisu na kokainu, ne šmrču. Zato imamo ovo. Čekaj, i oni smatraju da ti neki primitiva seljačina... Ovo je mak. Ne, smeljačina, uopšte... Seljačina. Očigledno sva tema. Koji tim, toj gospodin je dozvoljava da uživaju u životu. Zato oni dođu u batokom ne da se leče sutra. E, Miroljube, možda mi pomogneš, imam astralne projekcije, imam ovo, imam ovo, otišla mi jetra od droge, otišla mi ovo. Može, bato, ali moraš da koriguješ životne navike. Moraš da izbaciš drogu. A čekaj, oni dok su puni sebe, smatraju da mogu da lete pod kokainom, da su najveći na svetu, oni kaže Miroljub seljačina. A kad im pozvi, onda leči Miroljube. Evo, pogledaj, šta je danas popularno? Muškarčina je onaj koji promeni puno žena. Ljudi koji gledaju pornografiju, koji iznajmljuju prostitutke, oni postaju impotentni. I onda kaže Miroljube, evo ja sam, kako to da rešim? Pa rekao, moraš se skidati sa droge. Kako da budem prepotentan? Kako da budeš? Dobro jutro, ko nam se javlja? Kako impotentan, a postane prepotentan? Tako je, dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. Kako ste? Pozdrav svima i želim da predložim nešto i da pitam. Samo izvolite. Da li bi mogao neko da pozove bivšu suprugu tog Zorana Marjanovića
i da je pita zašto je sin živi. Evo, Crnomarković odmah maše glavom, kaže ne, pretpostavljam da je probao već. Pokušali smo na sve načine, gospođo, ali prosto je nemoguće. Ne znam zbog čega, da li zbog straha ili toga, ali ona apsolutno o ovoj temi reč neće da kaže ni o Marjanovićima, ni o bilo čemu, a i morate razumeti njeno dete koje ima sa Zoranom je kod Marjanovića, kod Zorana. Znači ona mora da bude jako oprezna u ovom slučaju i žena je preplašena. Pa jeste i preplašena i sve i zamolila je. Pa nismo mi, mislim, ne možete vi biti sad, to što neko radi u medijima, mi radimo svoj posao, ne možete vi biti ne čovjek. I kad vidite neko preplašena, neko će pravim nekome problem, da to kažete, nema veze, tražite priču s druge strane. Probali smo, vidjeli da bi ženi to napravilo problem, da ona, naravno, treba ispoštovati. Rekli smo, držite se, gospođo. Iz kuće Marjanovića još nije ispričao insajdersku priču. Osim ovo što je ovaj svedok koji ima neke veze sa Marjanovića. Pa da li ima to? To je zid čutanja. Pa ne, ne pričaju, pričali su samo na samom početku. Jelena je divna, ne znaju šta je bio, to je ta priča. Ne, ne, oni su na početku nešto čak i pričali, ali ne znaju, ali oni su bukvalno stali da pričaju kad su krenuli mediji da budu uslovno rečeno protiv njih. Nisu oni bili toliko protiv njih, koliko je sve ukazivalo na to. Evo da vidimo Zorana Marjanovića na obeležavanju pola godine od ubistva Jelena. Jelena Krsmanović je nestala 2. aprila u Boržanskom naselju Crvenka, kada se odvojila od supruga i petogodišnje ćerke Jane kako bi istrčala krug. Usred dana između 15 i 17 sati. Njeno telo pronađeno je dan kasnije nedaleko od mesta gde ju je suprug poslednji put video u kanalu punom vode. Iako je tokom istrage saslušano više stotina ljudi, ubica još uvek nije uhapšen. Mi čekamo isto kao i svi. Nadamo se srpska policija uvek reši slučajeve, čak i u poređenju sa nekim zemljama koje su možda tehnološki naprednije na polju kriminalistike. Naša policija tu ima više rešenih slučajeva, tako da ja verujem 100%. Vreme je jedino u pitanju. Članovi uže i dalje porodice mesecima su proveravani. Istraga je bila proširena i na njene prijatelje, a pratile su je brojne medijske spekulacije o tome da se zna ubica, da je neko od njenih najbližih, ali da policija ne poseduje dovoljno dokaza za njegovo hapšenje. Ja dva fronta imam. Jedan mi je tuga i bol i praznina, a drugi nepravda, neistina. Što se tiče tuge, čovjek se teško bori sa tim. Postoje faze. Što se tiče ove nepravde, vera mi pomaže, jer u principu u borbi sa nepravdom koliko vere imaš, toliko si jak. Na pitanje da li su se sada posle pola godine od ubistva njegove supruge pojavile sumnje ko bi mogao da bude ubica, Zoran je ponovio da je to sve na policiji i da je to njen posao. Oni najbolje znaju svoj posao. Još bi grđe bilo da počinilac bude priveden pravdi, pa zbog nedovoljnog broja dokaza da bude opet pušten na slobodu. Smatram da ne treba vršiti nikako medijski pritisak na njih, da oni ljudi mogu rade mirne glave i uradit će to najbolje moguće. Na osnovu tragova na mesto zločina i obdukcije utvrđeno je da je Jelena usmrćena udarcima po glavi drvenim predmetom ili kamenom koji nije pronađen. DNK tragovi nisu ukazali na počinioca. Evo, vidjeli smo ovaj snimak, a imamo informaciju od pre sat vremena koju su objavile Večernje novosti. Posle hapšenja Zorana Marjanovića, koji je trenutno jedini osumnjičen za ubistvo supruge Jelene 2. aprila prošle godine u Borči, fokus policijske istrage preusmeren je na njegovog oca Vladimira, za koje nadležni veruju da ima debele veze sa zločinom, pišu Večernje novosti. To je od pre sat vremena informacija koju pretpostavljam ste dobili i vi. Naravno, ne, pa Vladimir nije ovo prvi put da je on bio u celoj priči i osumnjičen kao i vi ste objavili na naslovnoj strani informaciju, provaljeni smo posle saslušanja, Vladimir zove telefonom Zorana, je li tako? Naravno, ne. Ja moram kažem kako je do toga došlo. Bukvalno, taj njihov automobil je bio na merama. Na neku našu dovitljivost mi smo uspeli da pričamo, sad nebitno s kim, to ne sam da kažem, da pričamo totalno nezvanično sa čovekom koji je pratio taj automobil na merama. I bukvalno je taj čovek nam u lice... Bio je odlučen automobil. Na merama i taj koji je pratio nam u lice rekao, kaže, u trenutku kad je izašla sa saslušanja,
ušla u automobil, ta majka Zorica kod Vladimira, da je on u tom trenutku njoj rekao, ona mu nešto rekla, on kaže, u, ala smo ih za J, pa nije ni bitno. I to je stvar koju nam je čovjek pričao koji je slušao te mere. Znači, jednostavno, i zbog toga Vladimir to nikad nije demantovao, jer on sad i ovo, ako gleda, on može samo da kaže, otkud onaj Crnomarković zna šta sam ja pričao, nisam ja vidovit, nego to je jednostavno informacija izunutra, znači od izvora iz policije koji su slušali te mene. Dobro, ali treba da naglasimo da su oni samo osumnjičeni, ono što Milan kaže, znači nema, oni nema, su nevini dok zašto se ne dokaže suprotno. Zoranova majka nije bila ni na sahrani, evo nema je na groblju ni prilikom obeležavanja. Pitali smo, da, on rekla nam je kao, u stvari ne ona, pošto ona neće ni s novinarima priča. Čekaj, ona ne kontaktira s novinarima? Ne, ne, ali priča u ime nje, ne znam, na primjer Vladimir ili to. I mi kad smo to pitali o svojoj koleginici, on je rekao da jednostavno ona nikad ne ide na groblje, zato što kad je bila valjda mala, neku frustraciju ima od groblja, da li se ona svestila šta je bilo, i onda iz tog razloga ta energija koja mora pomaže ljudima, navodno po njoj, njoj te aure uništava kada priđe groblju i sve to. Miroljube, objasnite, ne molim vas. Ja mislim da ovde... da je ovo klasičan okultizam, nema to šta da pričamo, mislim, sad možemo da budemo ozbiljni ili neozbiljni, ali... Ja bih pričao o tome kako da promovišemo, evo može Marić na ovoj televiziji da uvede neke programe koje će da pričaju malo o zdravlju, o duhovnom zdravlju, da promovišu se neke dobre stvari. Jel pogledajte vi? Pa pričamo mi u obrazu jutarnjeg programa. Da li vi danas imate... 24 sata, zdrav život, sladak život. Pa sladak život, da. To što ti zoveš sladak život, to nije zdrav život. Znači, da se malo, kad bi se malo više... Jel pogledajte šta danas omladina ima da izabere? Roditelji o njima praktično ne brinu. Idi u školu, skini mi se samo s grbače. Idi na ekskurziju. Znači, šta deca imaju danas da izaberu? I onda kad se dešavaju ovakve stvari, vi nemate alternativu. Prvo, hoću da kažem da niste u pravu, da u okviru jutarnjeg programa vrlo predstavljamo i omladini prave vrednosti. Odmah posle vas će nam gostovati i džudisti, kao i često što nam gostuju naši sjajni sportisti. Da, džudisti, što? Dobisnici, zlatih medalja. Treba da dovedete ovde, onda Ducija Simonovića da vam priča malo o profesionalnom sportu. Aleksandra Kukolja smo doveli. Ako nećete da ja pričam koliko je profesionalni sport štetan za zdravlje. Znate kako je rekao Vladika Nikolaj? Od kad su sport i fizičko vaspitanje zauzeli mesto fizičkom radu, zdravlje nacije u naglom opadanju. Znači, deca treba se uče da jašu konja, da radi samotikom. Znači, ni sportiste da ne zovemo. Pa sport je... Pa ne, sve je to opasno po životu. Svi sportisti se dopinguju. Znači, svi. Svi profesionalni sport se dopinguju. 100%. Znači, jedino rešenje je povratak na selo, poljski radovi, sunčanje na polju. Bacanje kamena, zgamena, skok iz mesta. Pričali smo juče prekjuče o košarci i sjajnom uspehu košarkaša. Ne to, ja. Takmičenje u evropskim goveđim, takmičenje. Što ne ovde reklamirate kositbu na Rajcu? Ja imam ideju za sutra. Znači, lepo od pola pet ujutru do 11 gusle. Ne mora sad da idemo u krajnju s gusle, bude malo gusle, pa malo što da ne stavite neki sto, malo dođe neka domaćica zdrava hrana, malo da pokaže, razumete? Imamo emisiju. Imamo mi to. E, imate zdravu hranu sa leševima mrtvih životinja. A šta, ti si vegetarijanac? Može da bude i malo mesa, ali samo leševe. Čega, ti jedeš meso? Jedem ja meso, ali u malim količinama. Šta to znači malim? 3-4 kila dnevno? A kad odem na slavu, čovjek je pa na tom i bilje. Ja, meni deluješ kao neko ko može da pojede baš. Pa mogu ja puno da pojedem. Ja roštiljam papriku. Jagnjetina, prasjetina. Ma kak je, roštiljam papriku pečenu, razumeš, ono, uživancije, krompire. Čekaj, ali evo, ovde je od početka nedomica. Zašto je Zoran Milanović egomanijak? Zašto je on, posle Jelene smrti, uživao da se pojavljuje u medijima? I evo šta on kaže na tu temu. Evo dajmo šta on kaže. Ja sam hteo da ispričam upravo to Jeleni, zato što su počele te neke priče pevačica, pa ne znam, dugovi, pa švale, pa da kroje otprilike to tako. Ja sam onda hteo da ispričam istinu o njoj, da ona nije bila uopšte takav profil, da jednostavno nisam hteo dozvolim da se nastavi to, da je blate. Iz tog razloga sam se ja pojavio u medijima, a ne kako su to preveli da sam ja željan, ne znam, medijske pažnje, da sam egzibicionista, pošto ja u medijama nisam hteo se pojavljujem ni posle dosta hitova i mega hitova, kad sam trebao da se pojavljujem, ja se nisam pojavljivao. A kamo li sad? To je bio razlog mog pojavljivanja. A ovo sada je razlog to što nam uništavaju porodicu, zato što satanizuju, zato zbog iživljavanja medijskog. Ovo je bilo skoro pre godinu dana, ali to pojavljivanje u medijima je bilo konstantno. Tako reći svakodnevno. Ali evo ovde je ilustrovano, policija je posle mesec dana od ubistva utvrdila da nema nikakvih dokaza protiv Zorana Marjanovića. To je pokazano ovde, a svi dokazi koji su sad isplivali su zapravo bili poznati i tada. Je tako, Crno?
Pa nije, nije. Ono što smo stalno pričali, postoji dva nova dokaza. Ono što je policija radila, policija je stalno nama govorila. Mislim, sad naravno stvorila su i durma, ko što vidite sad, ljudi zovu, interesuju se i sad šta rade novine? Mi moramo od nečega da preživimo, živimo od prodaja, mi moramo da stavimo na naslovnu stranu. Nažalost, ja bih volao i dobro, tu je dolekle čovjek u pravu, da treba prave vrednosti. Prave vrednosti, svi smo za to. Ja bih volao da pišemo o pravim vrednostima, ali ostalo, sad su svi mediji privatni, mora se preživjeti. Neverovatno je koliko ljudi hoće da kupuju, čitaju ovakve stvari. Mi smo onda to pratili, nama je policija stalno govorila... Patologija Srbije što su ljudi gladni ovakvih vesti, a ne neki drugi. Nažalost, ja ne znam šta se tu deša, ljudi vole te crne stvari, ne znam zašto. Nama je stalno policija govorila, polako pratimo, i to su i kriminolozi govorili, pratimo da se opuste, da se napravi neka greška. Jer ti početni dokazi nisu bili, bilo je tu od početka sumnje svih sumnjivih stvari, varikine i toga, ali nedovoljno dokaza da se podigne jaka optužnica koju neko ne može da obori. Šta vam znači da uhapsite nekoga, da on angažuje par jakih advokata, žalba, izlazi iz pritvora, posle oni uspiju da ga izvuku nedostatak dokaza, vi imate dosta advokata koji žive od nedostatka dokaza. Posle još bi mi morali tom čoveku za koga nije bilo dovoljno dokaza da plaćamo odštetu kao država zašto je bio u zatvoru. I oni su bukvalno čekali i kažu da ta poslednja dva dokaza osumnjičenog Zorana Marjanovića, ja stalno kažem, mi pričamo ovde o Zoranu Marjanoviću jer on glavni osumnjičeni. On ne može da kaže da je ubica jer će to sud da presudi ko je ubica. Ja ne znam ko je ubica. Ali on je osumnjičen i jednostavno, što se njega tiče, ovi poslednja dva dokaza, glavni koji ukazuju na njega, glavni dokaz je ta DNK analiza blata, što bi se reklo. Da, to je stigla iz inostranstva posle... Da, stigla sa tih nama. Tri analize su bile. Prva u Srbiji koja je rađena pokazala je da blato koje je na njemu i blato koje je na Jeleninoj kosi i glavi je 60% sličnosti. Tužilaštvo je reklo, to nam nije dovoljno za jaku optužbu. Onda, sledeća tura, mi opet šaljemo u inostranstvo. Iz inostranstva nam kažu 90% sličnost. Oni opet kažu, nije dovoljno. I mi na jedan jedini, taj univerzitet koji to radi u svetu, pošaljemo što nimalo nije jeftino i sve. Oni su tri meseca radili, to je treća analiza, da bi utvrdili 97% i tek tad kad su to utvrdili, tužilaštvo je pristalo da podigne optužnicu i da se uhapsi. Milana, evo pred kraj pitanje. Zoran je ušao u reality, kad su intervenisali socijalni radnici je izašao i mnogi psiholozi, psihoterapeuti, psihijatri su gledali, ne bili nešto primetili u ponašanju kao da nisu mogli to ovih godina i po dana prethodnih kada je gostovao u emisijama. Ne znam da li si imao priliku da gledaš, ali da li i na koji način može na osnovu ovih njegovih javnih nastupa da se nešto zaključi? Ne može, bez ozbiljnijeg prosto diagnostičkog rada ne može da zaključite ništa. Mislim, može nešto ako malo paušalno da sam... Ipak kako drži ruke, da li, da. To su mnogi komentari. Ja lično nisam gledao, ne gledam TV, prosto eventualno neke dokumentarne kanale, ali TV ne gledam, tako da čitam novine, ali TV ne gledam, tako da... Znači, to ne mogu biti merodavne analize. Posmatrao si sad dok su išli ovi klipovi. Da, sad se gledam. I ko je tvoj ovako generalan utisak bez stručne analize? Pa znate ono, baba dala dinar duđem kolo, sad bi dao da izađe. Mislim, prosto, negdje mi ta varijanta, čovjek se malo zaigrao. Čovjek, postoji nešto mi nazivamo psihološka igra u kojoj postoji neki dranski trogo, spasila žrtva progonila, sad se uloge tu u tom trogu smenjuju. Malo pre vidite neko koji je ušao tu navodno sa motivacijom da spasi, na kraju će završiti kao žrtva. Dosta je on to negdje rotirao. Ima ovdje elementa za psihološku analizu. Ono što je moj glavni utisak negdje, da iz ovog čovjeka izbija malo i na ta pozicija, onako, vidi se tu i narcisoidnost, želja za pažnjom. Evo, ja sam to rekao pre neki dan, da će u ovom slučaju sigurno da se snimaju filmovi. Recimo, ovo podsjeća na hollywoodske filmove, na nešto što je uobičajeno. Sveće da je to pesmo da objavi odmah poskumno posle treba. Pa ne, juče smo puštali. Izađe pesmo, ne, mi smo puštali. Žena umrla da objavi pesmo. Ne, juče smo puštali taj segment gde on kaže, Jelena je počela da snimi, da ona je počela da snima ploču, jedna strofa pesme je snimljena, fali druga strofa, pa on sad razmišlja kojoj pevačici će onda da otpeva drugu strofu. Pominjala se Ceca i to, sve se priča bilo. Da, pa i onda peva sa Cecom, svašta je tu bilo. On je zaigrao kao neku veliku igru svog života. Znači, on je posle toliko godina na News je postao slavan po, nažalost, ovoj tragediji. Tužna priča, svakako najtužnije po tu ženu i po njeno dete. To negde zaključak ove priče. A vama hvala što ste bili gosti našeg jutarnjeg programa. Miroljube, imate još nešto? Pa znate šta, u novije vreme, od kad se dešava, promoviš ove nemoralne stvari i raspadi brakova i tako dalje, u srpskom jeziku postoji
jedna izreka kaže... Kako to promoviše? Niko ne promoviše. To niko ne može se pohvali ni razvod dobro, braka, samo se o tome piše, ne piše se o pametnim stvarima. I zbog toga što se više od 50% brakova raspada, u srpskom narodu se stvorila jedna nova izreka koja kaže čovjek se dva puta raduje u životu, prvi put kad se ženi, a drugi put kad mu umre žena. Evo vidimo daleko bilo. Da, Marici, kako liči. Miroljube, šta vam je danas? Prekide. Aj, dosta. Ne, ja ovo ništa ne. Tako je, doviđenja. Miroljube, doviđenja. Mi nastavljamo dalje.